Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Sve osobe sa invaliditetom koje se u Srbiji opredele za bavljanje vrhunskim sportom su svakako šampioni. Ako još i ostvare neke rezultate, onda su za svako divljenje i poštovanje. Naime, svaka osoba sa invaliditetom treba pre odluke da se bavi sportom, da pobedi svoj invaliditet. Drugim rečima, samog sebe i stanje u kome se višom silom našla. Pa onda stereotipe i najbliže okruženje, a tu su i barijere kojih ima na svakom koraku. Što vidljive, što nevidljive. Pa onda da ponovo pobede i sebe i svoje protivnike kroz ostvarenje vrhunskih rezultata. Večera se družimo sa osvajačem paraolimpijske, svetske i evropske bronze. Sa nama, baca Škoplja, Nemanja Dimitrijević. Nemanja, dobroveče i dobro nam došao. Dobroveče, bolje vas našao. Pre svega, sve čestitke još jednom za svu radost koju ste doneli, što lično vi, što ceo naš paraolimpijski tim, je li tako, sa poslednjih igara u Riju. Pa, kažite mi, da li su se konačno slegli utisci? Prvo da se zahvalim ono i da se zahvalim u ime i drugih. Poslegli su se utisci još odavno. Ušli smo već u drugi ciklus za naredne, da kažem, igre u Tokiju. Tako je, ali pre toga imamo ove godine ono svetsko prvenstvo. Naredni godina evropska, svetska i to, pa onako, da kažem, imamo dosta stepenika do Tokija. Treniramo, tako da vidjet ćemo u suštini kako će se to odvijati. Nadam se da će biti sve onako po planu i programu, bez povreda. Sad malo imam tih nekih problema oko povreda, da kažem, od prethodnih godina. Pa malo i to saniramo, da kažem, sa trenerom i sa, da kažem, ostalim, da kažem, timom i, da kažem, bit će to valjda okej. Okay. Ma, bit će, pa, naravno. Svaki šampion ima svoju šampionsku priču. Kako je sve to počelo? Kod vas, odnosno u detinjstvu ste se bavili totalno nekim drugim sportom. Dakle, to je bio i fudbal, ako se ne varam. Pa, u suštini, bavio se, ali to sve više onako je bilo na ulici. Nije bilo ništa onako ni približno rekreativno, a ni profesionalno. Dobro. Pa, ono, da kažem, krenuo sam sa nekim plivanjem, kao, da kažem, mali, negde oko 6 godina. To sam učio da plivam. Posle dosta nisam ništa trenirao, tek negde oko 2004. sam krenuo. Pa to je, znači, 12-13 godina. Sam krenuo da treniram atletiku i ništa nešto, eto. Krenuo je samo... A otkud baš atletika? Pa ne znam, kao bio sam kao klinac mali, brz, ovo, ono. U međuvremenu se i ugojim i onda kao, ajde, kao, brz je ovo, ono, pa da ga damo na atletiku, nek trči. E pa to sam htela da čujem pravi razlog. Tako. I onda sam krenuo ono tu 21. maju da treniram, pošto mi je bilo blizu u Košutnjaku, pošto ja i tamo živim. I krenuo sam isto ništa, kao trkač sam krenuo, znači ništa, nešto, 3 puta nedeljno do 5 puta nedeljno treninzi i tako. Prvenstveno mi je bila onako škola na nekom mestu, pošto tad sam još bio i u osnovnoj, posle onako srednja. Tu sam već negde oko 2012. krenuo zbiljnije malo da se bavim, jer sam ušao već i čuo nešto o paralimpijskom sportu, pa nisam ni znao da uopšte mogu da učestvujem i da li moj, da kažem, invaliditet i taj stepen oštećenja vida može uopšte da se kategoriše tamo. Vaša bolest se zove... Distrofija očne makule. Tako da to je isto od rođenja, onako progresivno neko opadanje vida, pa ono, mislim, valjda je ono, da kažem, stalo. Tako kažu, pa vidjet ćemo. Neka stoji to. Ja kažem, neka stoji, ono, super je. Tako da, ono, I onda ste, u stvari, tada 2012. kada ste čuli da postoje te kategorije... Tako je, da. Pa, čuli smo pre toga, ali mi je trebao određeni rezultat da bacim metražu u koplju da bi, da kažem, konkurisao za neku reprezentaciju. Čekajte, kada ste se opredelili konačno za koplje? Oko 2007. i 2008. sam ja krenuo da bacam onako. Znači, 2-3 godine pošto ste se bavili atletikom. Tako, bavio sam se ja već u redovnom programu i sve to. Mislim, niko nije ni moj trener, bivši
da kažem, nije znao da to postoji, nisam ni ja. I s jedne strane sam malo bežao od svega toga, jer mi je bilo, ne znam, ono, šta znam, možda i nekako neprijatno, nelagodno, ovo, ono, opet te neke predrasude sam opet imao i ja na neki način i sve to. Ali sad mi je ono, skroz, da kažem, ta neka priča i mnogo zdravija nego što su i predstavljali ljudi, kako se predstavlja i, da kažem, sve ostalo. A ovaj, što se tiče, znači, tog nekog treniranja, treba mi je onako rezultat oko 50 metara da bi konkurisao, jer je već, da kažem, u ekipi bio jedan kopljaš, koji je bacao, verovatno ga i znate, Miloš Grlica, da kažem, on je imao i 60-81 je njegov lični rekord. Tako da, on je tu godinama bio pre mene. Mislim, trebao sam i ja da uđem sa rezultatom, nisam mogao tek tako da idem, kao što, da kažem, svi misle, uzmu neku spravu ruku, vamo namo, bacu i kao, sad doće oni u reprezentaciju. Ipak, postalo je mnogo, mnogo ozbiljnije nego što je bilo ranijih godina i stvarno mora da se trenira, ono, ja treniram dva puta dnevno, svaki dan, nemam odmor, tako da, to mi je, da kažem, život neki. I, ovo, i onda sam tu ušao, tu sam prvi put otišao na tu kategorizaciju, dobio sam, znači, tu F13-icu, to je, da kažem, slabovidi, ali, da kažem, ima i F12-ica, oni su sa kao manjim posto, da kažem, ostatka vida, to jest sa većim procentom oštećenja, a 13-ica je onako sa malo manjim, ali uglavnom to je to, da kažem, tu smo negde par stepeni, ono, gore-dole, to sad kako oni računaju, to je već njihovo. I ovaj, tu sam šesti bio u Evropi te godine. Onda sledeće godine sam išao i na svetsko, pošto sam već onako ušao malo zbiljnije i sve to krenuo, promenio trenera. Tad mi je bio Vlastimir Golubović koji me trenirao do pred Rio. I ovaj, tu sam, da kažem, isto zauzeo neko osmo mesto, ali ulazio sam onako lagano. Dok 2014. već nije bilo moje kategorije, iz kog razloga ne znam, ta svetska organizacija IPC, da kažem, nije, ne znam, izbacuju te neke discipline, kategorije, vamo namo nešto, da kažem, sklapaju te kategorije i sve to, pa te godine se zadesilo da nije bilo, znači, moje kategorije. I ovaj, onda, znači, naredne godine odlučio sam, da kažem, od 2013. te dve godine da treniram za 2015. za svetsko prvenstvo, što sam i uradio i ostvario taj dobar rezultat 59-82, što mi je tada bio lični. I ovaj, zauzeo treće mjesto. U Dohi, da. Kako se sećate? Ba, to mi je ono i draža nekako medalja nego i, da kažem, iz Rija, sa igara i sa evropskog. Nekako ono prva medalja i taj prva doživljaj. Prva ljubav zaborava nema. Pa baš tako. Tako da, sećam se i ono osjećaj i dan danas, taj 26. oktobar, ovaj, baš je bilo onako i bacao sam pod reflektorima, tako da i to je jedan doživljaj. Obično bacam onako, bilo, da kažem, dnevno onako neka atmosfera i sve to. Ovako je bilo, pošto i tamo, ono, mislim, uglavnom je dosta toplo i tada je bilo. Jezda je bila tada zima, ali je bilo opet toplo. I ovaj, baš smo, da kažem, u kasnim satima se svi uglavnom takmičili. I ovaj, baš je bio doživljaj, onako, znam, sećam se, izlazim sa stadiona, osjećao sam se kao da sam kopao nedelju dana. Znači, iscrpljen, ja tri noći nisam mogao da spavam. Našao sam na internetu čak i snimak takmičenja celog, otprilike 4 hica je bilo mojih. I onako i gledam i ne verujem šta sam uradio. Ono. I dan danas kad gledam, mene nekako malo i sramota kako sam se ponašao tamo i sve to i mislim, ali onako, jedna osoba je dole na terenu, a jedna osoba, da kažem, ovde i u privatnom životu. Ono, tamo ipak mora da se sve podigne na neki određeni nivo. Adrenalin je čudo. I ono, mislim, tako da, i dranje, i svašta nešto, znači, baš je bilo onako emotivno super. I baš super, onako. Sjajno. Tako da, ono, prošle godine, eto, to je bilo evropsko prvo. Da kažem, spremali smo se za to onako dobrano, ali bio nam je, znači, prioritet igre u Riju. Tu sam zauzeo isto treće mesto u Italiji, u Grosetu. Ovo, i onda sam posle, da kažem,
malo ima neki problema tu sa trenerom, gde smo i, da kažem, se malo razišli. I krenuo sam 2 meseca pred Rio da radim sa drugim trenerom, gde smo opet svašta menjali iz korena, opet neke malo tu povrede i moj taj malo i psihički, da kažem, psihičko stanje. Mm-hmm. Malo pre zasićenja je bilo dosta, tako da smo i smanjivali trening i opet nismo mogli da radimo opet na maksu i sve to. Tako da i ta mi je onako medalja dosta draga, ali svi ti onako, da kažem, sa strane ti... svi ti faktori koji su uticali, da kažem, na i moj rad i pre toga, baš su onako, nisam imao neko zadovoljstvo za tu medalju, nego je bilo samo da se ono ode, da se potrudim što više, a imao sam neki dobar baš osjećaj da ću da uzmem medalju i tako da to se i ostvarilo. Onako sad, posle sam dosta napravio dobru pauzu, onako da se odmorim i psihički i malo fizički, pa sam se vraćao malo u treninge i to, pa povredice. Sad smo da napravimo ovako malo digresiju pre nego što stignemo do Rija. Koliko sam saznala, a vi ćete mi reći, u sportu niste slučajno, mama je, je li tako, bivša skijašica, odnosno jeste, da. Dobro, žena to je koja ona, skijala, se bavila da. Sportom i, jeste, i koja je sport u krvi, pa je pretpostavljam prenela to i na... sinove. Pa u suštini manje više, ali... ali je morala nekako da smiri tu... pa nismo nekako neka sportska porodica, aha, iskreno. Ono. Ona je tada trenirala to kao mlađa, ima dosta dobrih i onako zapaženih nekih rezultata. Drugi isto i ujak njen brat. Pa da. Ali opet nekako sad, ne znam koliko shvataju ozbiljnost, počeli su da shvataju, da kažem, ozbiljnost našeg treniranja, mm-hmm, i svega toga. Onako, u početku je bilo kao i prvo škola i sve ostalo, pa onda kao, mislim što i na neki način je i nama bilo opet nekako usađeno to u glavu da prvo završimo škole i brat i ja, pošto i on je isto paraolimpijac stari, baca disk, pa onda da kažem da sve ostalo onako. Prvo da odredimo prioritete. I vi ste zadovoljili mamu. I mamu, i tatu, i sebe, i sve ostale. Ja se nadam. Tako da ono. Završili ste za fizioterapeuta, da, višu medicinsku zemlju. Ono je sad lako kad vas nešto boli, znate šta vam je. I s razumevanjem vas boli. Tako da, ali isto kao svaki fizioterapeut i bilo koji drugi stručnjak u nekoj struci ne može da pomogne samom sebi. Tako je, tako, ali da. Zato možete da zakirate ali, onom koji dođe da vam pomogne. Da. Ne radi si to tako. Od prilike. I onako obično, tako kad čuju da imam, da mislim da sam fizioterapeut, mm-hmm, dođem onako i onda kažem i onda svašta paze ovo, ono i to, ali dobro. Mislim, ja opet ostavljam taj posao njima, opet se deklarišem kao sportista za sada, posao ćemo videti. Dobro. Uz AMS osiguranje obezbedite osiguranje od autoodgovornosti, tradicija sigurnosti, AMS osiguranje. Zemun je bliži od Rima. Lana Shop. Evropski standard u odevanju. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Dakle, lepo ste se odmorili, resetovali i promenili trenera. Promenio trenera, sad treniram sa Bojanom Ilićem,
Onako, stvarno nam je super i sve to dosta radimo na tehnici, mm-hmm. što mi je bio pre problem i ostale neke stvari dosta ispravljamo, tako da malo i te neke povredice i te neke upalice tih nekih i tetiva i mišića proizilazi iz toga. Tako da, jer... U stvari iz pogrešnog rada, ili tako? Pa, iz malo pogrešnog rada. Počeo sam neke sad druge sisteme da opterećujem, što je trebalo da se opterete i sve to, ali dobro, opet ja nekako nisam dete iz, da kažem, sporta. Onako da sam trenirao neku gimnastiku, atletiku kao mali, da sam prošao kroz te neke škole, nego, eto, tako, kao da, ne znam, dosta... Kao dete onako sa ulice ili nešto, mislim... Niz kakvog sporta, onako, mislim, došao sam tu, videli da mogu i onda je bilo samo onako, ajmo da vidimo udarnički dokle posle. I udarnički, ono, pa ko više izdrži. Dobro, hoćemo li malo o Riju? Može. Hoćemo malo više o Riju? A može, kako god, kada samo ste... da nisu neprijatne pitanje. Kada ste izborili tu olimpijsku, paralimpijsku normu? Pa, u suštini norme su se, čini mi se, od 2015. ostvarivale, tad kad sam bacio tih 59-82 na svetskom. Tad sam onako, pošto tu je kod nas onako malo specifičnije, nije kao kod redovnih, jer mi dobijemo određen broj kvota u odnosu na broj takmičenja, pa sad treba da idu drugi ljudi, da ide što više ljudi da ostvare norme i to što više A normi, onda se sve to sabira vamo namo i onda taj IPC nama je dodelio, znači, 5 muških mesta i jedno žensko. I vi ste bili sigurni, je li tako? Pa, da kažem tako, mislim, opet niko nije siguran. Ja mogu sutra da se povredim i... daleko bilo. Pa, da, ali opet ne mogu onda da očekujem da idem tek tako. Tako da opet moram da budem i spreman i zdrav i sve to, da kažem, na nekom nivou da bi sve to mogo da izguram tamo. Otišli ste tamo. Tako je. Koliko ste putovali? Pa čini mi se da je bilo 11-12 sati. Kako se to da izdržati? Onako, išli smo, prvo je bilo do Ciriha, čini mi se, i onda do Ciriha direkt do Rija dole. I bilo je onako fino. Gledali malo filmove, sreća, bili smo tu u blizini svi, pa smo se i malo i družili, zezali, spavali više. Tako, više, mislim, kraće mi je prošao taj povratak, pošto je bilo u noćnim satima i onda smo onako večerali, pa malte ne sam se probudio pred doručak i sletanje, tako da, baš je bilo ono. Znači, vi nemate problem sa letanjem? Nemam, hvala Bogu, to je dobro. Ovako, išli smo tamo 2. znači septembra, takmičenje je bilo 14. Tako da smo imali dosta vremena za tu adaptaciju i sve to. Onako, dosta smo i obišli tamo i one plaže i Copacabanu i Ipanemu i Bara plažu. Lepo, i išli smo i do Isusa i do Šećerne one glave. I te znamenitosti tu smo baš onako obišli. Njihove te malo kafiće, restorane. Kakve su brazi? Ali su lepše kao naše. Na slici. A lepše su naše. A nisu baš kao na slici, ali onako. Sve ono što jeste, mislim, što se kaže za njih i jeste tako, ali opet su naše nekako i zgodnije i lepše i sve ostalo. Pa mislim, tako je. I rekao bi da je drugačije. Ja verujem. Tako da onako. Jedino, na primjer, dobro, sreća, mi nismo imali problema tamo sa, da kažem, tim ljudima što, da kažem, sa i favelama i ljudima iz favela i sve to, znači, čak smo išli bez neke, da kažem, zaštite i sve to. Išli smo i o svom trošku i taksijem i to, nismo išli, da kažem, tim nekim organizovanim prevozima i sve to, tako da nismo imali problema. Uglavnom, i kad su nas videli u gradu ili nešto, to je bilo i slikanje sa nama i tako, baš je bilo onako, ne znam, nekako, tamo sam to doživeo, nisam ovde doživeo. Naprimjer, ono, na stadion sam, ono, dobio sam medalju i došao sam gore na tribinu da se nađem sa ostalom ekipom. Kako su videli ovi ostali, mislim, iz Rija, ovi tu stanovnici i sve to, znači, to je bila slikanje jedno 20 minuta gde sam ja posle ubacio onako duks i zakupču i rekao dosta, više ne mogu. Znači, to je i slikanje i ajde i ovako i onako, pa svašta, baš. Popularnost je to. Baš je bilo onako.
super, tako da... Divno. Doživlje jedan onako posebno. Kažite mi, ta medalja, kažu da je to posebno napravljena medalja, po prvi put da ima neke senzore, Pa nema senzore. Ne, senzore, nego da se... Čuje se, da kažem i to, da. Svaka se čuje posebno, i zlatna, i srebrna, i bronzana. Ne znam kako su je pravili, 400 grama je teška, znači, baš ima onako, kad se uzme ruku, to je ona druga strana medalje, koliko je to teško, u stvari, doći do, baš tako. I, određeno zvuči, znači, te neke kuglice ima unutra i onako kad se protresi, mada takvi su i naše medalje i od, da kažemo, ih redovnih, tako da. Aha. Isto smo, čini mi se, medalje dobijali. U novinama da su pisali da su to posebno, da su to da podsjećaju na seme, pa tako da... Da, mislim, ona kutija podsjeća na seme i to koji se nalazi onako medalja i eto, mogu sam baš da donesem. Vidjet ćemo mi, u svakom slučaju ćemo mi to našim gledalcima da pustimo. Kažite mi, s kim ste se najviše družili u olimpijskom selu? Da li to samo sa našima ili ste možda i se malo mešali sa drugim sportistima? Pa uglavnom, da kažem, i sa našima, ali tu je dosta dobra ekipa iz Crne Gore s kojima se družimo. Isto su onako malo i, da kažem, blesavi, ludskosti, veseli, pa da. I ono, posebno, ono, i crnogorski humor i to, mislim, stvarno su fenomenalni. Sa Hrvatima se isto družimo. Lepo. Tako da, uglavnom taj, da kažem, Balkan, je li tako? Pa tako. Ovo ostalo manje više. Možda ja tu sa konkurentima i to, ono, malo proćaskamo, ništa bitno i to je to. Dobri su, uglavnom svi su onako fini, mislim, i svi bi da se druže onako i malo van, ali kad dođemo na teren, tu nema ni brata, ni sestre, ni drugarstva, nema ničega, onako, baš tu smo samo ljuti protivnici. Pa, baš tako. I, evo, ako ja moram da kažem da je bronzana medalja osvojena uz novi lični rekord, 60-80. 86, da. 86, tako je. S jedne strane i državni kod nas. I državni kod nas, da. Mislim, tu mi je s jedne strane, ajde, draže što, da kažem, mogu da nasledim Miloša Grlicu, koji je njegov rezultat najbolji, znači 60-81. Pa sam ga eto prebacio za tih 5 cm, ali s jedne strane mi to onako malo i krivo što, da kažem, nije tu. Pa nemam nekog u ekipi, čisto eto, da mogu da se takmičim s nekim i kad odemo na takmičenje, opet je onako, kad je neko tu dole na terenu iz Srbije ili nešto, opet bodrimo se međusobno i sve to onako. To je opet isto nešto posebno. Tako da. Da li se desilo još nešto tako interesantno u Rio? A, dobro. Imali smo dosta dana posle, tako da smo se onako lepo i proveli. Onako. Bilo je fino. Da se posetio i naš reprezentativac Rambo Petković. Je, pa dobro, on je baš sa nama bio, da kažem, često dole. On je ispratio i sva naša takmičenja. I sve to čak i, da kažem, ima sa mnom sliku na njegovom Instagramu i snimak isto. Znači, kad sam ja bacio baš taj hitac od 60-86. Tako da, i stvarno on... Isto, on dole ikona, znači isto kad dođe na tribinu, to je isto slikanje sa njim i... Samo što ono ne može da zatvori. Ne može, on je to što je. Tako da, stvarno je, da kažem, i bio tu kad je trebalo i ovo i ono, znači ispratio nas je i bodrio i stvarno onako fenomenalan čovjek. Jeste li uspeli da doživite onako jednu brazilsku noć, mislim onako neku peštu? Jesmo, kako nisam. Gledači. Bilo je onako. Ne znam zašto si potrebeno sad, ali... A nije, mislim... Bilo je veselo. Taman sve onako kako treba, da. Da ne pričamo mnogo. Zašto? Evo imamo mi još dosta vremena. Ne, taman posto. Evo ja ne bi da slušam. Dobro, koji se ovako... Kome si se prvo... Evo, ja se izvinjam što sam prešla na ti, ali godine mi dozvoljavaju. Kome si se prvo javio? Po roditeljima, normalno. Ja sam i dan pred javio određenim ljudima da isključujem telefon, tako da me i ne smaraju sa porukama.
daj sutra, daj sve od sebe, ajde ovako, onako, mislim, gde... Pa, samo ste riješ mi, moram da odgovorim, nisam ni takav, da kažem, takva osoba da ne odgovorim, pa opet poruka za porukom i samo bi mi crpelo to. I onda kad sam uključio sutradan telefon, ono, posle takmičenja, to je bilo jedno dobrih 10 minuta, onako, sa svega, onako, sa svih i društvenih mreža i ovako sa mreže i onako. Ali opet, i odgovarao sam ja jedno 3 dana, čini mi se, možda i više, ali bilo je onako fino. Tako da, ali pre svega ono roditeljima, mislim, kome ću da se ja prvo njima. Pa ništa, mislim. Vole bi da sam vidio njihovu reakciju tamo kad sam ja bacao i ono, mislim. Opet, dosta je bilo i propraćeno na medijima. RTS nas je stvarno ispratio. Ako su reagovali kao pa naš komentator, što je odreagovao kolega. Ja sam, i da, i isto i Jovica Brkić što je komentarisao, ja sam isto, on je isto, mislim, družili smo se sve to, on isto iz, da kažem, Paralimpijac bacao disk i to u kolicima. Tako da, ja posle kad sam ga zvao, da mi čest, mislim, čestite on meni, ja posle kad sam došao u Beograd zvao ga, ja rekao, šta si mu rekao? Pa pričao s onim oduševljenjem i zadovoljstvom i sve ono, mislim, znaš. Kaže, ništa što nije istina, tako da, ja rekao, dobro, okej. Okay. Tako da, imamo dosta onako dobrih i, da kažem, i priča i onako, jedna družimo se i van. Jedna lepa iskusa, tako. Da. Tako da, sve to onako. Sjajno. Zdrava priča, stvarno. Odlično. E sad, ono što je, što smo već spomenuli, to je novi olimpijski ciklus koji polako već počinje, se tako za Tokio. Počeo je čim se završio Rio, tako da, nažalost. Šta je sad sve pred tobom? Pa sad je svetsku u julu, 19. Julu. Bacam, dobro, da. Par meseci, gde? U Londonu. O, lepo. Pa da. Si bio ranije u Londonu? Nisam. Sjajno, super. Tako da, bit će tamo. Sljedeće godine nam je Berlin evropsko, one tamo ne znam šta je, znam samo Tokio da nam je 2020. i to je to. To svi znamo. Pa, da. Tako da spremam se za sad za ovo. Sve korak po korak, je li tako? Tako je. Znam da sam i obećao posle Rija onako svetski rekord jedan i to, nadam se da ću to ispuniti jer malo me ove povrede i to sputalo. Pravim dosta malo pauzica i malo zbog leđa, noge i tako dalje, ali mislim da će biti okej. Okay. Koliko planiraš? Da, svjetski nam je 65-74. Aha, 65-74, 65-75, bit ćemo zadovoljni. Ma, i da bude onih pola i centimetra. I makar 76. Tako je. Tako da, bit će to, ja mislim, onako... Nemanja. Dobra godina. Očekujem te sa novim medaljama ponovo ovde kod nas u studiju. Bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo i pravo uživanje da se večeras družim sa tobom. Sigurna sam i našim gledalcima da te upoznamo na jedan totalno drugačiji način. Da. Da, i, ovaj, i da nam obećaš, eto, novi svetski rekord i nove da, medalje. Da, ja sam obećao da ono, držim reči, tako da tako mislim... Tako je, sada smo zaokružili, odnosno da. Ti si zaokružio. Imamo sve tri bronze, tako, ja sad idemo na sva tri zlata. Tako, ja sam mi onako računao, falit će mi još jedan olimpijski ciklus da uzem zašto? Da li prvo ili drugo sa tih igara, a ovako do Tokija mogu da uzem znači, sve medalje, tako druga je. I prva mesta, mislim. Tako treći je. Ne dolazi obzir. Tako da, treći već imamo. Treći imamo, ono, što su me i prozvali onako bronzani čovek. Ali... Bronzani čoveče, pa, šampion. Ali, svaka da, čast. Ne. Hvala puno još jednom, a hvala i tako vama će. Što ste si večeras družili sa nama do sledeće nedelje i sledeće šampionske priče. Laku noć.